Ima sad malo od najbitnijoj stvari da pričamo. Koliko vodite računa o vašem zdravlju? Mislim, zdravlje bi trebalo bude ispred svega i iznad svega, poenta svega što radite. Bez toga, apsolutno, nema ničega. Moj trenutni problem je mehaničke prirode, znači moram da operišem ponovo kilu na drugom mestu. Imao sam već neke operacije i tako dalje, ali jednostavno, ajde teretana, tegovi, moglo je se desiti od bilo čega. Jednostavno, opne koje zatvaraju te kilne kanale ne obnavljaju se dobro i slabije su i dolazi do propadanja i eto, problema, ali dobro, znači, planiram kad završim tu operaciju da eksperimentalno dodam jedan peptid koji se dobro pokazao u obnavljanju tkiva, između ostalog i tih opni, BPC 157, već neki dugi period je u upotrebi kod raznih tih lekarskih preporuka i klinika i pokazao se dobro. Pa ćemo probati sa tim dodatkom. Inače, na zdravlju pre svega morate raditi fizičkom aktivnošću i dobrom, pravilnom ishranom. Znači, bez toga svi dodaci su ono, ne znam čemu. Dodaci su jako bitna stvar, ali kažem, pre nego što ispoštujete fizičku aktivnost, boravak na suncu, u prirodi, dobru ishranu uvek i tako dalje. U dodataka, ne znam. Kod mene je tu neka gomila. Primer. Vitamin C kompleks. Vitamin C sa rose hips ekstraktom, vitamin D3 i cink zajedno. Vitamin C, znate, znači za milion stvari je jako dobar i treba ga redovno koristiti. Svaki višak koji unesete, organizam će izbaciti, ali nije dobro da imate manjak. Vitaminsko, mineralni kompleks uvek, jednostavno kad ste u teškoj fizičkoj aktivnosti, u teškom treningu, ne znate da li u hrani ima dovoljno toga i toga, nećete napraviti štetu ako dodate. Jel? Svi vitamini, svi minerali su pokretači svega, bukvalno ključevi za sve procese organizma. Omega 3. Šta reći omega 3? Znači, pre svega kardiovaskularni sistem je uvek ono prezadovoljan kad uzimate omega 3. Znači na neki način odličan za srce, za kardiovaskularni sistem uopšte, znači dobar je za takođe za zglobove, tetive, da ne objašnjavam puno zbog čega, sve to možete na internetu pročitati. Dalje, dobar probiotik, evo ne znam, je ovdje imam probiotik, ali Liobifa nema trenutno, a po meni najbolji, ali eto neke zamene. Linex, Forte, opet totalno neka drugačija probiotska kultura, tako da sa ova dva pokrivam veći deo tih probiotskih kultura. Odličan za digestiju, za digestivni sistem, znači za varenje, za probleme, ne daj Bože, sa stomakom. Ako dođe do nekog virusnog ili nekog takvog obeljenja da ćete doživjeti neki stomačni virus, tako nešto, ali mislim pre svega kao preventiva. Imunitet, kažu, kreće iz creva. Tako da tu su probiotici jako bitni, jako bitan dodatak, jel da tu su sve te probiotske kulture ono najbrojnije. Čaj od pelina. Odličan, bukvalno kao lek za želudac pre svega.
Tako da ljudi koji imaju problema sa želucom iz raznih razloga, korišćenje lekova, pa korišćenje doping sredstava, jednostavno neki drugi problemi sa želucom, pelin je odličan i uvek ga trebate imati. Kao što prostamoluno, da, to je znači kao registrovan lek, ali je biljni ekstrakt za zdravu prostatu za muškarci, jako bitna stvar. Osnova svega toga je biljka testarasta palma, Sopalmetoberi. Pročitajte na internetu dosta toga dobrog i pokazala se dobro, znači u praksi jednostavno. Pa onda kap isto od raznih ekstrakta biljni koji su se dobro pokazali za ovaj taj sistem gde između ostalog i prostata učestvuje. Šta je ovo? Kap i gloga. Znači, jedan odličan dodatak može pomoći kod blaže hipertenzije, znači kod višeg krvnog pritiska, reguliše ga na prirodan način prilično dobro. Dobar je uopšte za srčani mišić, za prokrvljenost srčanog mišića, smanjuje taj periferni otpor u krvnim sudovima. Dobar je kod srčanih aritmija i dosta dugo je u upotrebi i jednostavno praksa je pokazala da je dobra stvar. Koristite ga prema preporuci. Dalje. Ovo je kantarion biljno ulje. Znači, jako dobar dodatak. Pa ono, mislim, za spoljašnju upotrebu pomaže kod suve kože, opekotina, upala, ožiljaka i tako dalje, ali jako se dobro pokazao kao antidepresant. Znači, kod blažih depresija prilično dobro pomaže. U Americi se na nekim klinikama koristi bukvalno kao lek, dodatak, iako je biljka. Može vam pomoći, eto, i kod te smirenosti, da vas smiri, kad imate te neke razne uznemirenosti usled nečega, nema pojma ni ja. A i dobar je pred spavanjem. Dalje, ašvaganda. Šta reći o ašvagandi? Znači, to je osnova ajurveda, indijske medicine, biljne. Pomaže, pročitajte na internetu, kod XXX stvari. Evo, i ašvagande, superior ašvaganda, odlično u prahu, jeste ukusno, mislim, ali radi zdravlja i ukuse manite. Dakle, pomaže u periodima mentalne nervne napetosti, anksioznosti, doprinosi relaksaciji, pomaže u održavanju nivoa energije, otpornost na stres, znači adaptogen, deluje pozitivno na srce, kardiovaskularni sistem, podržava zdravlje ženskih reproduktivnih organa i regulaciju ženskih, a i muških hormona. Dosta se dobro pokazao u tome. Bukvalno, znam dosta studija i znam dosta drugara koji su radili laboratorijske analize hormona pre i nakon korišćenja švagande. Bilo je promjena zaista na bolje kod mnogih ljudi. Evo, podržava i mušku seksualnu funkciju, pomaže u održavanju zdravlja kože, svašta nešto. Znači, čim su hormoni uravnoteži, mnogo što šta je inače dobro. Dalje, tu je maka u prahu. Takođe, biljka koja se koristi, ono što kažu, vekovima. A čak i, ja mislim, u tamo nekim južnoameričkim
zemljama i kao hrana. Peruanci i ga spremaju na razne načine. Znači, održavanje energetskog metabolizma, funkcionisanje nervnog sistema, imunni sistem se pojačava, zaštita ćelija od oksidacije, pomaže u održavanju optimalne izdržljivosti, osjećaja vitalnosti, pa eto, i održavanju prirodne seksualne aktivnosti i energije, deluje kao afrodizijak i kod žena i kod muškaraca, opa, pomaže snagu i zdravlje kosti u tokom menopauze. Blagotvorno deluje na plodnost. Dakle, i on dosta utiče na regulaciju hormona u ovom i onom smeru. Melatonin za bolji san. Ne znam, 1 mg preporučen, meni 1 mg nije baš bio dovoljan, ali 3 do 5. Osjeća se da je ona faza, prva faza sna, mnogo dublja. Mnogo dublja, znači, bukvalno ta 3 sata kad odspavate, prva, ono, zakucate. Tribulus. Iako ga mnogi osporavaju, međutim, on se isto, znači, dugo koristi. I pomaže zaista, ajmo, znači, definitivno pomaže u podizanju energije i boljem raspoloženju. Znači, definitivno u tome pomaže. Takođe, kod muškaraca se dešavalo da se popravi laboratorija spermograma i zato ga Bugari koriste kao lek registrovan. Mislim da ga, da, u mnogim zemljama su ga registrovali kao lek iz tog razloga. Poboljšava pokretljivost i tako dalje, i tako dalje, a i utiče na libido. Sad, koliko on podiže testosteron, možda bi trebalo i to pratiti. Studije kažu da, ali svakako ima benefita od tribulusa. Znači, samo da nađete dobar tribulus sa dosta, sa minimum 40% saponina, to je aktivna substanca u tribulus biljci. Dalje, tu je kelp prah. Pa, ono, bukvalno mineralni proizvod iz mora. Obezbeđuje pravilan izvor joda, smanjuje nivo holesterola, smanjuje nivo šećera u krvi, pomaže kod mršavljenja, deluje antiupalno, pomaže kod bolesti kostiju i dosta dobro utiče na rad, dobar rad štitne žlezde. Kaže L-teanin iz zelenog čaja, rodiola rozea, kineska šisandra i ekstrakt semena grifonije, to jest 5-hidroksitriptofan, 5-HTP. Počinje sve više da se koristi, definitivno nešto što može određene hormone da reguliše i definitivno nešto što utiče na smirenje i bolji san. Tako da, evo i druga verzija za prespavanje, zajedno sa gama-aminobuternom kiselinom, sa valerijanom, sa grifonijom opet, znači sa 5-HTP-om i melatoninom. Definitivno pomaže. Kod mnogih stvari to trebate malo proučiti, da ne budem previše, već 15 minuta pričam o tome. HEPA dijet, odnosno silimarin, ali silimarin u kombinaciji ovde sa artičokom, holinom, inozitolom, metioninom, aminokiselinom, sa maslačkom i vitaminom B6, znači čistač jetre, jetra zdrava, zdrav organizam, znači jetra je bukvalno filter svih otrova organizmu i o tome uvek morate voditi računa da je držite zdravo. Glutamin
mnogo benefita za sportiste, ali ja ga lično koristim iz tog razloga što je dobar za digestivni sistem. Znači jednostavno reguliše i pH i smanjuje nivo amonijaka u organizmu. Kad je previše amonijaka, organizam se zakiseli. I jednostavno to nije zdrav organizam. Znači glutamin jako pomaže u tim stvarima, a pored svih ostalih benefita koje imamo sa njim. Omiljeni whey protein spada u zdravlje. Naravno da spada u zdravlje s tog razloga što ništa zdravije nema od proteina surutke. To ne znači da surutka u prahu je dobra, jer surutka u prahu je konditorski proizvod, pun laktoze i može samo da vam stvori probleme digestije, naduven stomak, poremećaj probiotskih kultura u organizmu i tako dalje. Znači, whey protein je nešto gdje je mikrofiltracijom odstranjeno sve to što ne treba iz surutke, a onaj bitan deo je zadržan. Znači, pored toga što nam pruža pomoć u izgradnji mišića, snage i ostalog, whey je izuzetno zdrava, izuzetno zdrav dodatak. Pomaže i kod regulacije holesterola i kod zdrave jetre i svašta nešto. Znači, whey. Dobar whey, naravno. Aminokiseline. Dobre aminokiseline nakon treninga. I to je zdravo tako. Pa naravno da je zdravo. Zato što ako ne unesete, možete iz proteina, naravno, ali aminokiseline su već ono presvarene i direktno ulaze u krvotok, što je bitno nakon treninga. Zbog toga na bolik windov odraditi. Znači, ne treba ste pasti u katabolizam. Zbog toga, kažem, i one su zdrave. Znači, kad padnete u katabolizam, jednostavno, trening je bio štetan. Mislim, puno stvari ima tu kod mene. Daje se puno novca za to, ali to shvatam kao deo ishrane. Jednostavno, ulažu u sebe, tako to mora da bude. Pokušajmo da trajemo što više, da budemo zdravi i pravi, što kažu, da budemo sposobni. Znači, moramo biti sposobni, a zdravlje nam obezbeđuje bukvalno sve. Znači, vodite računa o zdravlju. Ja sam ukratko sad pomenuo tu neke stvari. I opet, znači, kažem, ovo je bilo, ajde, o dodacima. I ljudi često dodatke stavi ispred onoga što sam na početku rekao. Dakle, znači, pravilna ishrana sa dovoljno proteina, sa dovoljno zdravih masti, sa dovoljno ugljenih hidrata koji nisu procesuirani. Tako da, osnova je to, fizička aktivnost. Evo, na primjer, tu je i voće. Nažalost, neki ga smatraju nezdravim, ali nemojmo o tome. Toliko je dokaza da je voće dobro, samo ga trebate jesti u pravo vreme. Morate i to znati, morate se informisati o svemu. E, dobro, toliko od mene. Ubih, brate, 18, 47. Šta da kažem? Idemo!